Pozorište Janko Veselinović iz Bogatića daruje predstavu Pozdravi nekog svima koji žele da čuju glas povređene mladosti, da vide i osete rane jade detinjstva, što ih nesrećnom mladom biću nanose upravo bližnji, za čiju su ljubav i brigu uskraćeni. Ovo su istinite, bolne ispovesti, ovo je teatarski dokumentarac zasnovan na stvarnim likovima dece i njihovim tragičnim sudbinama. Odjeci tih trauma i nezaceljenih ožiljaka odrastanja u nezdravom okruženju zvone, nažalost, svuda oko nas. Da bismo ih zaista čuli i doživeli, da bismo nešto promenili nabolje u svetu odraslih, čija su najveća odgovornost njegovi najmlađi, pogledajmo pažljivo priče o životu dece bez krivice osuđene na patnju, gorčinu i tešku muku vlastitog postojanja. Jer oni zavređuju tu pažnju, ne samo zato što su bespomoćni pred nasiljem starijih, već i zato što uprkos tome nose u sebi spremnost na ljubav i praštanje, želju i nadu da će i njima jednom biti pružena pomoć i podrška, da će i njih neko barem pozdraviti. Devojčica, 16 godina. Majka izjavila da ne želi da je primi, navodno zbog očuha. Kaže da je bolje da žrtvuje nju, jer ona je i onako propala, nego svoju mlađu ćerku iz drugog braka. Lečena je od narkomanije. Za 9 meseci boravka u prihvatilištu majka je ni jednom nije posetila. Majka je bila ovdje u domu da me poseti i kaže, ako ne budeš dobar, vodit ću te kući. Kad bi bar neko nagovorio mog tatu da ne pije i da bude dobar prema mami. Majku sam molila da me grdi na neki drugi način. Kaže, ne mogu, nisam od načina. Ne valja mu što voli da se tuče i što pije mnogo. Ali kad se lepo obuče, kad veže mašnu i kad se obrije, da vidite vi kakav je to čovek. Išao sam u opštinu kod jedne tetke da se žalim, a ona mi kaže, reci majci očuhu da sam ti rekla da ne smeju više da te tuku. Posle me još više prebili. Otac me ne pominje čak i kad sam prisutna. Ne krivim ga, nije mi ništa. Najveća tuča između tate i mame odigrana je 31. avgusta. Ne znam tačno koje godine, ali baš na moj rođendan. Da sam ponovo dete, voljela bih da imam druge roditelje. Otac me toliko tugo da se maćeha rasplakala. With the mic in my hand. Kad me iz škole traže, a kad za mene laže, samo me ona voli, uvek mi ovo kaže. Urazumi se, pametan budi, urazumi se, mene je vala. Predstava Pozdravi nekog, kao videlo koje svetli u tami, pokušava da očuva tu nadu i pokaže svima koji na ovaj način pate, da nisu sami, potpuno napušteni i odbačeni, da probudi savest onih koji su za takve dečje sudbine odgovorni i pobudi saosećanje u svima nama, jer možemo i treba da pomognemo. Ulice sive, drugi žive, a mene samo optužuju krive.